Završni radovi na rekonstrukciji zgrade doma vojske su u toku. Finalni radovi i na spoljašnjosti i unutrašnjosti. Grad ovu investiciju realizuje uz podršku Ministarstva za javno ulaganje i Ministarstva kulture. To je jedna od najvećih intervencija infrastruktura u kulturi u našoj zemlji. Jedva čekam da građani prvi put uđu u onu veliku salu. Tu treba još cugovi da se, da se nabave i zavese, ali su već sedišta gotova. To, to izgleda poprilično lepo rasveta treba da se da se uh stavi i da da se stavi u funkciju a kasnije ćemo gore na već na prvom spratu dobiti biblioteku kakvu nema ni jedan grad ove veličine, to sam, to sam siguran. Već funkcioniše deo namenjen IT sektoru. Svoje prostorije imaće i turistička organizacija PIROT. I u oblasti turizma ogleda se saradnja grada sa ministarstvima. Dve lokacije na Zavojskom jezeru biće uređene kroz projekat koji će zajedno finansirati Lokalna samuprava i Ministarstvo zaštite životne sredine. Dvadesetak sjenika sa onim komplet klupama, posebne komplet klupe, ležaljke, ljuljaške, platforme za ulazak u jezero, rukohvati, ograde i tako, i tako dalje. To, to, to je onaj takozvani turistički mobilijar koji je u skladu, sa, u skladu sa, sa prirodom. Radi se o dva mesta, jedno je Buljarice, drugo je Skrivena. Ovim će se realizovati projekat koji je izrađen mnogo ranije, kaže Colić. Zavojsko jezero je dodaje turistički potencijal u koji tek treba da se ulaže. Smatra da osnova i smer razvoja u ovom kraju treba da bude ruralni turizam. Mislim da je osnov razvoja turizma u pirotskom okrugu i u ovom delu Srbije, taj ruralni turizam, pre svega zbog bogatstva biodiverziteta koje imamo na, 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 na staroj planini i prirodnog bogatstva koje imamo da pokažemo. Nama ne trebaju neboderi na planinama, želimo da se planina razvija umereno u onoj formi u kojoj to rade, ponavljam, najrazvijenija društva Srbije. Evropske unije i da tu prirodu kao takvu i čuvamo. Pirot je među redkim gradovima, ako ne i jedini u Srbiji, navodi Colić koji realizuje program podrške u ređenju domaćinstava za oblast ruralnog turizma. Za četiri godine kroz ovaj program podržano je oko 40 domaćinstava, među kojima ima i onih u okolini Zavojskog jezera. Grad je podsjeća Colić i jedan od inicijatora da park prirode Stara planina postane nacionalni park.